proguto. LP. Veliki smuć. Proguto LP. Dvanaest santima. Slikat ćemo. Pa i ono je malo pribila riba, znaš? Ovo je rođen. Ako bude. Ovo će se može. Hajde, ti ovog duše nego onog od otkriće. Evo mali. Mali. Dovedi babu, dovedi dedu. Baš sam u tom trenutku i pogledao u... Kažem ti ja da sam ga vidio tu. A ti zakači, baš bacio si, ja vidim da je tu krš. Platilo se što smo se vratili ovdje. Nije neka gromada? Da, to je to. Za rođu. Neće veliki. A? Nije. Ovo je malo veće od ovog. Neću veliki. Vratit ću ga. Hoće mi slikaš? LP 12.
Yes. LP, descente, ma. Lep smo jedno 4 kg. Lep. Ćemo da ga vratim.
dok trigger 12 cm.
I ovaj se zakačio dole. Kad zakokava udica. Četvrti za 15 minuta. Udario i zakucao u krš. Kako to, pičku materi? Šta je se? Podižem nešto. Imao sam udarac, ali je sam omašio. Ja, riba sa strane. Ja vidim nešto čudno. Imao sam udarac i samo ko u panj. Mislio sam da je panj, ali čak pokušaj da otkačim. Nevjerovatno. Da li je ovo moguće? Kada ima i neka kesa. Da je ovakav za usta, imao bi 20 kila. Gledaj, da li je ovo moguće? Kako je to zakačilo? Znači, ne verujem. Za kožu. Da. Kontra kukubar. Spljoštim nekako. Ovako. Dobro, samo je za kožu. Valjda će preživjeti. Propust. Kako mi ispada iz ruku. Ovo je ogroman smoć.
I ovaj sa strane. Bože. Šta je ovo? Sve normalno i sad odjednom. Ne, eno ih tamo ribari. Samo da ne vide. Mora požurim. Da ne vide ribu. Opa. Dobro, idemo. Ćao. Oh. Ajde idi kod jednog mog drugara u Šabac, pošto mi je rekao te okrenem nekog uzvoda. Ja 5 kila. Sve forsiram istu varalicu, pošto očigledno danas na nju najbolje radi. Ajde i ti idi ka Šapcu. Tamo uzvodno. I udario lepo. Dobre, prvi započet.
si ti rekao danas da popraviš. Dobre, dobre. Ne. Idi nazad. Idi nazad, dobar. Ovaj. 6-7 kila. Baš to. 1,6 sip.